Poštovani gledaoci, dobrodošli na kanal Srpski inat. Zapad protiv Rusije vodi egzistencijalni hibridni rat, a prvu etapu već izgubio jer ni jedan strateški cilj nije ostvario. Naprotiv, svet se definitivno promenio, kaže ruska istoričarka i strani član SANU Natalija Naročnicka. Ona ističe da je sudbina Srba povezana sa sudbinom Rusije, čija je snaga uvek donosila stabilnost srpskoj istoriji. Zato, ako bi Rusija ubrzo pobedila, to bi promenilo raspodelu nevidljivih snaga u svetu, što bi pomoglo i kada je u pitanju Kosovo i Metohija, odnosno da se sačuvaju i ojačaju pozicije Srbije. Ucena sa strane Zapada ne bi bila tako snažna. Za sad se divim sposobnosti srpskog rukovodstva da beskrajno lavira i drži se. Pošteno govoreći, šta mu drugo preostaje, ali Zapad pritiska i pritiskaće, sputavaće, mamiće vas u Evropsku uniju, a zapravo im je potreban samo NATO da imaju ovde trupe. Šta više u vidu ucene protiv Srba potežu i optužbe za Srebrenicu, upozorava ruska istoričarka. Ona pomno prati dešavanje u Srbiji i regionu, posmatrajući ih kroz širi kontekst globalnih promjena. Objašnjava da preko Kosova Zapad pokušava da ponizi i umanji Srbiju, ali da drži važan geostrateški koridor prema Solunu, a s druge strane Srbima ne mogu da oproste što se u jeku rusofobije samo ovde peva ruska himna ispred američke ambasade, a na stadionu razvija transparent na kom piše Srbi i Rusi, braća zauvek. Naročnicka podsjeća i da su građani Rusije, kada je počelo NATO bombardovanje Jugoslavije, odmah izašle na demonstracije, kao i da je taj događaj bio prekretnica, trenutak kad je u Rusiji prestala prozapadna euforija, a dodaje da je mnogo sličnosti između Srba i Rusa. Ne predajemo se, nego baš suprotno. Ni Srbi se bez boja neće dati, čak i ako znaju da mogu da izgube, neće ništa dati bez borbe. Sa Srbima su se 99. uplašili da krenu u kopnenu operaciju jer su znali da će svaki kamen na njih pucati. Zato oni ne mogu da se suprotstave otvoreno, mogu samo pokvareno, tako da ne možeš da im odgovoriš na isti način. A čak i u vreme rata postoji neki pojam morala, ma kako to apsurdno zvučalo, primećuje ruska istoričarka.